večeras biti kao poređuje mene nju, kao Luna nije pristupačna, pa s njom ne možeš da razgovaraš. Ne, nego ja ne želim da razgovaram sa vama, ne želim, ne imam želju. Ja sam i tekako osoba koja voli da razgovara, nego ne želim da pričam s takvim ljudima, bre, ne želim da mi se približe takvi ljudi da me povrede, da me sjebu. Milan isto kao, ja da sam kao ona, ja bi usta kao obu, už naša bi kao izabrao bi. Bravo, kako možda priča takve stvari, bre? Bre, dosta više. Šta te bilo više zabole, ko šta tu priča, ko šta misli, da ostaviš? Boli me, ma boli te, ona stvar treba te boli, veruj mi. Kakav prijatelj, bre? Ko je tu kao za nas? Nema ovde prijatelja, moraš shvatiš. Ima drugara s kojima si dobra, s kojima si, ima neki s kojima si loša prijatelja. Nema, ti imaš jednu prijateljicu u svojom životu, ti kapiraš to? Kakav prijatelj, kad je neko spomenuo da reči prijatelj, svi normalni ljudi, znači šta znači prijatelj? Kakav prijatelj crni?